A da, pomenuo si tu paralizu sna. Nisam imao skoro, iskreno. Ali imao sam par nezgodnih paraliza. Šta je, misliš, šta je to, možda opišeš? Nikad nisam istraživao sad šta je to. Ne znam zašto se nisam zanimao, zato mene realno sve to zanima, ti paranormalne stvari i to. Ali isto neko polusvesno stanje kad ti nešto nije baš u redu i onda tako ti ishaluciniraš nešto, ti to deluje tako stvarno da je horor, živi horor, gledaš horor. A tijelo ti upadne u taj neki moment sna da je paralizovano. Ti si budan, svestan, vidiš, ali ne možeš da kontrolišeš ništa. I imao sam dosta puta ranije to, ali nikad mi ništa nije imalo taj horor aspekt toliko, ali jednom, majko draga. Znači, sećam se tačno 2021. možda Uskrs, već pred Uskrs, ja sam negdje bio, vjerojatno u pubu, sa vama, Ja sam negdje bio vjerojatno u pubu, vrlo. To je bio taj period kad smo tamo visili svako večer, ja sam došao u kući nešto ranije, legao da spavam, sestra moja, soba do mene, provjela okupljanje društvene, isto su nešto cirkali, slušali muziku, kao izgovor, da piju, da se druže, čekaju Uskrs, čekaju ponoć, znaš. Ili su dočekali već pa su sede tu, znaš. Uskrs se ne čeka, ali okej. Izgovor, znači 13. razlog, bukvalno, da popiješ. Ja sam legao, isto tako nešto me hvatalo san i u jednom momentu otvaraju mi se oči i osjećam tu paralizu. Znači, ne mogu da vam opišem osjećaj. Svesni ste da ne možete da pomerite nijedan deo tela, pokušavate, ali ne pomerate. I ovako sam budan, ležim nekako na stranu i vidim siluetu ovako ispred mene sa crvenim očima. I ovako stoji iznad mene i ovako gleda me ovako i ovako se klati. I u tom momentu, znači ja u sebi vrištim, ali nikakav zvuk ne izlazi, niti ta silueta pravi zvuk, niti ja mogu da se pomerim. I u tom momentu, kako ta jedna silueta ovako, iza nje ovako kreće da viri druga. Znači ovo se pomera levo desno, a druga ovako. I jako mi je ta jedna silueta ličala na burazera mog što je išao s nama u pub, znaš, ćelavi. Jako mi je zaličala na njega i ja ne mogu da zatvorim oči. I ja onako gledam, život mi stava. I ja uspem da zatvorim oči. I sad obično kad se to desi, kad zatvoriš oči, kad ponovno otvoriš, to prestane. Ja zatvorim oči, otvorim i dalje tu, brate. I ja onako čujem neke zvukove, to sam u stvari ja krenuo da mumlam. Krenula mi se vraća funkcija. I valjda sam ja toliko jako mumlao, da sam ja opet zatvorio oči i dalje ja čujem taj zvuk mumlanja i jedanput svetlo neko. I ja otvaram oči i ova sestra moja uleće u sobu i dobro, šta se dešava? Sam tako jako mumlao kroz zatvorene usta da su oni čuli pored muzike u drugoj sobi pored, brate. I ja ovako, jebote, šta si meni desilo sad? Bolesno. I naći vam na YouTube-u ima jedan short, imam ga sačuvanog. Ja sam vidim nešto pokazao. Tebi sam pokazao. I ti, tačan taj vizualni prikaz, mislim, na tom videu se demon penje na čoveka i to, ali znači to je ta silueta, samo što se moja ovako klatila, a druga je virala tako. I većina ljudi ima identično iskustvo, skoro isto, da. Svi su pričali istu priču. Sad sam se podsjetio sve govoga, a će bude neprospava noć, da istražujemo sad. Pa dobro, bolje to nego da imaš paralizu sna. Pa jasno. Kao što radiš včeras, istražujem paralizu sna. Ali isto je to neka vrsta tih haluđa teških. Da, mislim nisam ništa istraživao, ali recimo neka devojka s kojoj sam se viđao je imala istu tu paralizu sna i ona mi je ispričala isto da je od nekih stvari koje su joj bile što je ostavila na stolici videla da je posmatra neka glumica ili tako nešto. Ukrti. Pa znaš koja je glumica? To sam ja pomislio.
To sam ja pomislio da sad kao dodatak na ovo, kao koja bi glumica volila da vas gleda sa stolice kad imate paralizu sna. Ko je? Scarlett Johansson. Da, kao baš bilo traumatično. Mislim kao strašno je bilo. Pa jeste, Nije... kako nije. Ali zavisno.